Da li imamo gosta XXX koji voli animalni seks i imamo gosta Mileta iz Požarevca koji voli da se u vasioni virtuelno zadovoljava. Šta je sa Filipom? Koja je tvoja seks fantazija? Da li je tvoja seks fantazija ovako neka ili... Ovo je suviše degutantno, stvarno. Koja je tvoja seks fantazija? Samo ružama je potrebno sunce, a ženama ljubav. Da. A nema. A koja je tvoja seksualna fantazija? Pretpostavljam da svako ima seksualne fantazije. Bliznakinje, znači, bilo je u vili jednoj. Šta i tebe palite da te bičuju i oni isto rekao? Ne, bez bičuvanja, znači latica od ruža do džakuzija, kreme. Šta, latica, ruže, znači tebe pali kada te bodu onda? Ruže i puža. Latica od ruža, kupanje u mleku. I puža, ruže i puža. Pa možda vi bojite se puža. Ne, ti ogledalce, ko je najlepši na svetu, da. Pa mora da otara malo... Pa posle pokažeš guzu, eto. Mora da otara malo... To je tvoje latica. Koliko često se ti gledaš u ogledalu? Pa jako često, zašto služi ogledala? Sam rekao da se gleda. Zašto služi ogledala, da se pogleda? Priznaje. Kako može Mr. Proper da dođe, da glaca sa glavom pod ovako? Da. Jeste. Polira. Kako ti, gostu XXX, posmatraš to što bi i on isto volao 4 devojke ili sa laticama od ruža? Da li je to normalna fantazija po tebi? Pa dobro, pa nije loše, to je fina zamisla. I roda. Sad roda. Pa i roda. A Noja je bolje Noje. Pa Noje već, ima veću tintaru. Dobro, ovo ja mislim da je ovo već malo degutantno. Ma nije. Degutantno, da. Degutantno. Da li ste vi, gospodine Mile iz Požarevca, nekad kada ste se kujberisali, kada ste imali taj sajberski seks preko kompjutera, da li ste vi nekad i pozvali tu osobu sa druge strane pa da uživo to malo u dublu, u live-u to i uradite, ili se vi samo zadovoljite tako što ćete pisati i tapkati se preko kompa? Pa poziv može da bude da se uključe kamere. Poziv može da se čuje preko kamera. Dobro, okej, recimo, da li da vam se ikada desilo da ste vi čuli sa druge strane neku lepu devojku, da ste se videli, da ste se gledali i da ste posle toga nju pozvali? Pozovete vi nekad tu devojku da kažete pa daj da probamo sad to uživo? Ne, nikada nisam zvao, jer posle toga dolazi prazin, meni se obično posle toga spava. Ja zaspim posle toga. Nikada niste imali drugu ženu sem vaše? Nikada. Ali po nje sam imao 1000 žena, ali u mašti, u cyber seksu. Da. Ja moju ženu nikada nisam prevario. Prevario bi je, ako bi mogao da nađem ono bolju i pravo. Ali ne mogu, stalno istražujem i stalno se javljaju neki picopačenici koji maskiraju. Zašto je istražujem? Nema žena! Kažu svoje ime, a neće da se pokaže. Neće pokaže siću. Mene jedan prevara kao skinis. Ja se skinem, ljudi moji. A kako vas nije sramotno? Kako vas nije sramotno? Moja žena, sam ja naturista. Ja sam iskreno svoje telo u svojoj sobi. Ja nisam ulično. Nije vruk što može žena. Nikad me nije videla golog, a? Ona vodi ljubav u mraku i da stavi... Dok pa žena spava već sa Supermanom. Ja, Superman! A da li vas onda pale, pošto ste na početku emisije rekli da vam se desilo nekad da neko ima ženski nik na kompjuteru? Ovdje niko ne sluša, ovdje voditi nije potreban. Fizički nemoj da redira. Meni nije mesto ovdje izgleda, vidim ja. Ja ipak mislim... Ja sam karatista, imam Shotokan, 3. Q. Ako krenem čoveče, pa bez dobit ću vas ljudi, nemoj da upotrebim moje karate znanje. Još 1000 drugih odnosnih neće zna. Mr. Proper Mazija. Meni definitivno nije mesto u ovoj emisiji večeras, ali dobro, šta će, bit ću profesionalan kao i uvek. Sad kažite mi, pošto imate tako te neke čudne nagone,
Da li vam se ikad desilo, odnosno da li se tebi ikad desilo, pošto kažeš da voliš te raznorazne seksualne, ne znam nija kako više da ih nazovem, budalaštine, da li ti se ikad desilo da si poželao da spavaš možda sa nekim sa nekim muškarcem koji je transseksualne orijentacije? Nisam, tako bi vešao po Beogradu na svakoj banderi. A ti, Mile? Pa ako ne znam da je muško, a liči na žensko, šta hvala? Pa da. Sve može dogovoriti. Da li si to ikad probao? Pa virtualno da. Virtualno da. Virtualno da. I šta je ono to kada znaš da se čatuješ preko kompjutera sa nekom tako transseksualnom osobom? Pa mora se uživiš ako vidiš to, ako vidiš obline, ako dodepilinu da je to žensko. Ti ako pomisliš da je muško, nema pada ti pritisak, ali ako ti... Ako imate one ekran pa da mazite onako obline, sve to. A jel se vi možda ne plašite, tačno je da ne možete dobiti nikakvu zaraznu bolest, ali zato možete dobiti neku može da vam uđe u ruku kroz mješak laserski. Koliko traje ta vaša sesija puberskog seksovanja? Tu je pražnje toga. Tu u čatu, u cyber seksu, možeš da radiš, da doživiš sve što ne može u normalnom životu. Puno mu kućeš te. Možeš da napišeš šta hoćeš, možeš da kažeš sad ću da te ništa više, neće gledati iće da prihvati, neće da prihvati. Izvinite, ali ste kupili ovaj novi monitor 3D, zgodan je za pipavanje. Kako vidite ono, super. Vama deluje smešno, ali imate novi. Nije skup, nabavljamo. Ja mogu i preko ugašenog monitora da doživim, mislim, maštu i da doživim, mislim, taj... Jel osjetite peckanje? Uši. Da. Da se lakše opere i bude još čiste, mister Proper. Mister Proper. Čovako prsteno varici kod da se... Možda snima duet s Ekremom Jevrićem. Znači sigurno pušta negdje to tako? Šta se u stvari dešava? A pređe elektricitet vada od onog kompjutera. Od sebe napali, da li vam je možda zbog tog elektriciteta i kosa... Da, jeste, mislim, kosa strada, moram stalno da budem na čelovu, jer kosa mi se osmudi. Dižemo se na glavu. Da. Dižemo se umlačice na glavu. Da li si ti XXX-u bio nekad sa istim polom? Ne. Da li bi bio, pošto kažeš da pošto imaš te razne neke bolesne fantazije, pa da li bi... Nemam tu potrebu da budem s njim. A sa bakutanerkama? Pa ono, dobro držeće, tu 50-60 godina, ono, koje su baš... A da li kada imate tako te fantazije sa nekim tamo preko tog kompjutera i onako vi se napalite baš dobro, da li onda zamišljate tog nekog zajedno sa vašom suprugom? Zamišljam ne nekog, nego puno, svi, što nas više to kao... I da li vi to kažete vašoj supruzi? Kažem, nema šta, pričam ja to, mislim sve to, dok ja to pričam to sve, međutim posle toga... I vaša supruga zna za to što vi radite? Pa 30 godina sam u braku, ako ne znam, misli kako će da me zna, od 30 godina smo zajedno. Nismo mi 3 dana. Pa da. Eto, u emisiji Luda kuća večeras je u publici i vaša supruga. Iako nismo rekli da ćemo ništa da je pitamo, postavit ćemo jedno pitanje, nadam se da će da odgovori. Ja molim da se da mikrofon gospodi u studiju. Jedno samo kratko pitanje. Gospođo, dobro večer, poštovanje. Evo vi ste došli da bodrite vašeg supruga, pa kažite mi kako se osjećate i kada znate da vaš suprug dok ima te neke seksualne odnose sa vama zamišlja ostale u grupi? Sasvim sam opuštena, ja sve znam i on uživa u tome što radi. A da li uživate možda... Uživamo oboje, da. Da li vam se možda ikad desilo da zajedno budete na tom tuber seksu? Da. I da li ste nekad poželjeli da recimo tu osobu koja je sa druge strane takođe ovako i u vaš seksualni život uvedete? Puno puta, da. I da li ste to probali? Pa, kada smo bili mlađi, da. I kakav je osjećaj?